Pred izlazak na teren mi smo se zagrevali, ušli u slačionicu, uzeli dresove i sad čekamo ulaz na teren. I odjedan put počinje ona himna Lige šampiona. Znači, samo sam ja, pričam u svoje ime, samo sam blokirao i gledam ovako, stani Mateus, ne znam, Kan, Salihamidžić, Lizar Azu, Effenberg, Elber, Cikler. Rekao, ljudi, šta je ovo? Rekao, je li ovo moguće da igram protiv ovih ljudi?